Ludilo u dvoje naziv je predstave ansambla Narodnog pozorišta, čija je premijera izazvala oduševljenje pirotske publike. Prelepo, malo osveženje, nismo imali kabarnu scenu dugo koliko mi se čini, tako da meni se baš svidelo predstavno. Baš mi se dopalo, slikovito je prikazano, znači koliko je tanka linija po meni između ljubavi i mržnje, između rata i mira i kako sve to, ako se ne povede računa, može da ode u neku krenost. Moj utisak je čuven muža ostavi ljubavnika. Glumac Aleksandar Radulović kaže da ovaj komad svedoči o priči dvoje ljudi u ratu oko njih, ali i ratu u njima. Dvoje nezadovoljnih ljudi, ja nekako mislim da je ovo samo možda malo pojačano, apsurdno pojačano stanje svih nas u današnjem društvu. Da ono što je kuriozitet ove predstave, mislim da je ovo prvi put da se Ionesco kao kralj komedije apsurda nalazi na sceni Narodnog pozorišta Pirot i David Alić, reditelj, je došao sa idejom da radi ovaj komad sa nas troje, mi smo se složili, dug je to proces bio iz više razloga i tehničkih i one razloga što evo ja mogu od svoje lično ime da kažem ne volim apsurd i prosto sam ja nekako realan tip pa mi taj apsurd uvek bio nešto neka nepoznanica. Komad je rađen po tekstu Ežena Ioneska, reč je o jednoj od komedija apsurda. Za izbor ove komedije odgovoran je apsurd, koji je, kako smatra Alić, deo naše svakodnevice. Taj apsurd, kao što i Saša malo pre reče, je neka današnjica koja okružuje sve nas. I u ovim ljudima se ja video, pa sad, mogu reći i svoje roditelje, ali i roditelje svih nas, na neki određeni način sa tim svojim malim čarkama. I svestan sam problematike da je teško sad publiku nekako usmeriti ka tom apsurdu. Da neki neuhvatljivi život, nešto što prolazi pored nas, a dešava se svakog dana i uvijek kažemo, ma nemoguće. Ali to što je nemoguće, to je taj apsurd. I posle svega sam srećan izuzetno, tako da eto, napravili smo još jednu predstavu koju se nadam da će pirotska publika što je više gleda, više i razumeti. Eto. Prema njegovim rečima radilo se dosta dugo zbog tehničkih i materijalnih problema, ali se na kraju trud isplatio. Prva repriza je večeras u 19:30.